Iznad Balkana su se udružili veoma hladan vazduh i snažan ciklon. Narednih sati ciklon se premešta ka Crnom moru dalje na istok, ali će u četvrtak i dalje biti uslova za padavine u našoj zemlji, za kišu, susnežicu i sneg. Bićemo i pod uticajem tog veoma hladnog vazduha koji je stigao sa krajnjeg severa iz oblasti Arktika. Već u petak postepen prestanak padavina i delimično razvedravanje. U subotu period i sunčanog vremena, a novo na oblačenje prognozirano je za nedelju. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u četvrtak u Srbiji mestimično kiša, susnežica i sneg. U brdsko-planinskim predelima malo će se povećati visina snežnog pokrivača. Više padavina očekuje se na zapadu zemlje. Biće vetrovito. Jutarnja temperatura od 0 do 3 stepena, najviša dnevna od 4 stepena do 8 stepeni.